Gospodinski dani vina i ljubavi u okviru obeležavanja dana Evropske baštine u Surčinu ovog vikenda, sjajan program, a sa mnom još sjajni gosti u studiju. Željko Majetić, Klub vina Surčin, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Dragoljub Vagić, vitez vinsko-viteškog reda Zmaj Ognjeni Vuk, dobro jutro i vama. Dobro jutro. I Marina Kuzmanović ispred turističke organizacije Surčin. Dobro jutro, hvala što ste tu. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Željko, prvo za vas, pa najlepša tema, vino, druženje, ljubav. Recite nam nešto više o ovoj manifestaciji. Pa ono što imam da donesem kao lepo vest svom vinskom svetu, vinogradi su dobro rodili. Kvalitet vina je izuzetan, jer pogotovo mi u Surčinu nismo imali kiše. Biće dobra berba, iznećemo dobra vina kao ponudu i to je ono što je lepo u našem kićenom Sremu. A u njega kogod je došao, on je tu i ostao. Dugo se zadržao. Šta planirate kada reč o programu za vikend na samoj manifestaciji i koliko, ajde da kažemo, i članova broji vaš klub vina? Klub vina Surčin organizuje petu manifestaciju Gospodinski dani ljubavi i vina. A to podrazumeva o zavetnoj slavi opštine Surčin na Gospojinu. Se organizuje izložba vina, organizuje se kulturni program i to je nešto što imamo već od ponedeljka 20. U prepodnevnim satima imamo izložbu vina i u 10 sati svečano otvaranje festivala. Naravno, festival će otvoriti predsednik opštine, ja kao predsednik kluba vina, vinsko-viteški red, turistička organizacija i iza toga imamo kulturni program Čuvene tamburaše u Sremu. To je za ponedeljak. A u utorak ćemo imati izložbu vina od 16 do 21 sat, isto u parku preko puta opštine, gde je planiran... Dakle, da se ispravimo iza vikenda, nije za vikenda. Iza vikenda, znači utorak će to biti, jer tada spada Gospojina. Biće jedan lep kulturni program u trajanju od 4 sata, gde imamo nastupe mladih tamburaša, pa onda biće izložba vina, izložba kolača, domaćice će izneti nešto za pojesti, znači uz degustaciju vina će biti i neko meze i slično. Imamo više od 40 izlagača na samom događaju. I to su, pretpostavljamo, uglavnom domaće sorte. To su domaće sorte, mi uglavnom u Sremu imamo bela i roze vina, crvena vina su manje zastupljena, ali ih imamo i svakako su veoma kvalitetna. Dobro, e sad, vinsko-viteški red, ima raznih vitezova, ali ovi mi se najviše dopadaju, moram da kažem. Recite nam nešto više. Prva asocijacija je, znate, kad ono vitezovi, pa kao sad se pojavimo svi kimačevima, ne, u našem slučaju mi se bavimo vinom. Znači, bavimo se promocijom vina i promocijom vinske kulture. Kao i svi vinski redovi i naš red Zmaj Ognjenog Vuka bavi se i predavanjima, organizuje predavanja po pitanju vina, edukacije ljudi po pitanju vina, organizovanju proslava kao što je ova, vinskih balova, pa bavimo se i humanitarnim radom. I koliko ima vitezova u vašem redu? Trenutno u našem redu ima 8 vitezova, ali ćemo, od utorka će biti 10, jer ćemo promovisati nova dva viteza. Vitezovi glasnici postaju vitezovi vina. I sad nam objasnite malo više o svim ovim ordenima. Znači, obeležja su, znači, počinjemo od ove odore, koju svaki vinski viteški red ima svoju boju i, naravno, kreaciju odore. Imamo ovu insigniju na kojoj su... Nacrtan je znak vinskog viteškog reda, zaštitni znak i naziv vinskog viteškog reda. A imate i orden neki? Ova medalja. Medalja, dobro. To smo dobili od naših kumova. Oni su inače vinski viteški red i oni su iz Titela. I znači svaki vinski viteški red pre nego što postane vinski viteški red zvanično ima kumove koji ih promovišu u vinski viteški red. I na promociji toj dobili smo od kumova za trajno, znači ove medalje gde piše Dionis, to je vinski viteški red iz Titela. Divno. Marina, šta je Togo spremio za Evropske dane baštine? Evo, i ove godine
u saradnji i na poziv Sekretarijata za privredu grada Beograda pripremili smo raznovrstan program u narednih mesec dana. Dani Evropske baštine počeli su 15. septembra i traju do 15. oktobra, a kod nas u opštini počinju sutra i to upravo plovidbom, jednim krstarenjem i turističkim obilaskom Surčina sa reke Save. Naime, regata reka, već šestu godinu za redom, uplovit će sutra u nautičko selo Biser. Polazak je sa Čukaričkog rukavca, sa Ade Ciganlije i priredili smo našim posetiocima, prijave su završene, više nemamo slobodnih mesta, da pozovemo i vaše gledalce da nam se pridruže i plovit ćemo svi zajedno regatom, stići ćemo u nautičko selo sutra oko 14 časova, nakon toga priredili smo im jedan turistički obilazak Surčina. Ali to nije sve, sutra počinjemo, ali nastavljamo Dan Evropske baštine i već za vikend imamo jednu manifestaciju, Dan iz sremačkih kolača, u kojoj organizuju Udruženje žene iz Jakova, već tradicionalno bit će slatkiša, slaniša i promocija najlepših sremačkih kolača, a ono što je specifično za ovu manifestaciju je da vredne žene iz udruženja peku krofne i dele svim posetiocima na samoj manifestaciji. Takođe u nedelju u okviru slave Surčina, kao što je već pomenuto, organizuje lovačka sekcija Surčin, organizuje lovačku šicaru i gađanje glinenih golubova u prepodnevnim, odnosno tokom čitavog dana, tako da vas pozivamo da posetite i taj događaj. Kao što smo pomenuli, u ponedeljak i utorak, tu je festival ljubavi i vina i zaista nešto je specifično, bit će i koncert, poslušat ćete Branislava Belajeva i kod vas u studiju i upravo on će da održi jedan mini koncert u utorak, tako da pozivamo sve posetioce da nam se pridruže. A što se tiče ostatka programa, imamo jednu novinu, Surčinsko prelo u Surčinu, gde će biti prikazani kultura, tradicija, običaji Srba, Hrvata i Slovaka u porti crkve Presvetog Trojstva u Surčinu i oni će trajati od 24. do 26. septembra od 17. do 20. časova. Biće bogat raznovrstan program, kulturni, umetnički, izlaganje rukotvorina, običaja, tako da vas pozivamo da posetite i to. Boga mi, mnogo događaja i kod vas u Surčinu, baš zanimljivo i veselo, rekla bih, od sutra pa narednih dana. A evo, spomenuli ste, Marina, upravo tamburaše, oni su sa nama u studiju i kao što je Željko na početku rekao, ko jednom dođe u Srem, tu i ostane ili se makar duže zadrži, a mi ćemo sada čuti sremačku baladu, orkestar Branislava Belajeva, dakle Branislav Belajev i Grbini Marijači. Još djetare, kroz moj divu sere. Provedite me još djetare, pa mogu da mene. Tu lepotu kada pođem, ja da ponesem. Thank you.
s tamburom kroz sred.